ponosom mogu da kažem da smo Aca i Mića Vuković i ja pravili prve diskoteke ovde 70-ih, neću da kažem prve, dakle to moramo biti vrlo precizni. Jedna od prvih diskoteka je na Kocki napravio pokojni Prša. On je tamo živeo i tu smo mi odlazili kao klinci. Napun je bila otvorena, posle je bila neka diskoteka u Pahuljici, mislim da je tu Prste, to je dakle kraj 60-ih godina, umešao Radovica Đurđević po ugledu na tada aktuelne diskoteke u Beogradu, Monokl, Cepelin i tako dalje, Aquarius. E, onda je bio jedan interregnum, jedna pauza i mi smo negde već, kad smo bili u drugi gimnaziji ovde u ŽTP-u iza Goča, počeli sa 2-3 kućna gramofona, nekim pravilnim pojačalom da pravimo igranke. Ovo što smo mi otvorili 74. godine, naravno, sa ni malo ne prepotentnog odnosa, ali se slušala skoro najprogresivnija muzika, verujte, od Čačka, Užica do Niša. Jer su ovi krajevi, pored Vrnjačke Banje, uvek imali jedno urbano jezgro, misleći sad na ovu i muzičku kulturu, a to je i Kraljevo, i Trstenik, i Kruševac, Čačak. Poklonici neke dobre muzike su i sarađivali sa svima nama i gostovali smo kasnije sa onim Putićim cirkusom sa Zoranom Odlijem. Vrnjačka Banja je imala sreću da je u to vreme imala dosta kontakta sa Beogradom, dolazili su ljudi iz raznih sfera koji su, za razliku od ostalih mesta te veličine, obzirom da je Banja ipak i turističko mesto i da je imala vrlo često te kontakte, pa i naši studenti naravno u Beogradu, i imala je tu sreću da, za razliku od većine mesta te veličine, da ima mnogo jače kontakte, mnogo jače veze i sa raznim dešavanjima, naravno, pozorišnih, filmskih i ostalih događanja. Tako da je ipak postojao neki milje koji je terao i nas, naravno, u to doba da pratimo sve što su pratili mladi u mnogo većim gradovima. Meni je drago ako je to imalo jednu finu edukativnu notu koja je i bila cilj cele priče. Naravno, zbog nekih lokalnih priča to je trajalo godinu i po dana, onda zbog raznoraznih gluposti koje su se dešavale van našeg znanja, ta diskoteka je u stvari zatvorena. Leti smo je selili ovde na olimpijski bazen i to je imalo jednu interesantnu priču na onom podijumu gde su gostovali u ono vreme i Opus, Mive Okruglić i U grupa, čak Smak je svirao. I kad i to nije bilo više izvodljivo, onda smo napravili dva kombija i pravili smo putujući cirkus, obilazili oko Kruševačke i Trsteničke opštine i tamo pravili te igranke, ali naravno sa malo boljim izborom muzike nego što je bilo priča za to vreme. Zvala se Piccadilly, jer smo imali neke half cilindre iz Londona i to je na ovoj slici u časopisu Zdravo sa jednom malom ekipom prijatelja naših i po tome dobila naziv. A kasnije ta diskoteka bila i u Hotel Zvezdi, jer je naš komšija kasnije pitao nas je za autorsko pravo za ime.